Gde ste ljudi? Danas ćemo snimati Minecraft. Danas igramo ja i moj drug, Lazar. Inače, ovo je, dobro, neću pominjem ime, da bi vidjeti taj bio u opisu. Ajde, sad krećemo. Inače, tako smo počeli i ja mislim da ćemo odmah da umremo. Pošto nemamo hrane, ali snimat ćemo ovu serijalu. Sad pozdrav za sve na serveru. Gde si ti? Ne znam. M. Gdje? Sad si prošao. Gdje? Nemoj da me ubere. Ajde. I supply crate će početi, ali mi nećemo ništa. Hoćeš brod, inače hoćemo brodom da idemo. Da. Ostavite u crafting table samo da napravim to što mi treba. Tako. Znaš kako se pravi brod? Da, mislim da ne. Pa ću napraviti 3 za svaki slučaj. Ne znam kako si da. Evo ti je jedan. Da sam. Ja imam 48. Čekaj. Da uzmem crafting table i da stavim brod. Evo, krećem. Inače kad držiš CTRL ideš brže. Znam. Ne, iskočio sam. Stani. Gleda. Ne. Ajde. Ideš? Idem. Spasi mi nešto. Sada ćeš da imamo ispod zemlje kuću ili iznad? Iznad. Gleda. Nemamo začku, šta ćeš? I pozdrav za sve. Inače... DJ Phantom, MLG Baby, MC Gareth, Ja ću pročitam. Jesus. Za DJ Phantom, za MLG Baby, za Vani Mi, za mene, za Dinja Jeba, za MC Gareth, za Raptor Jesus, za ovog, za Stoko 1, za Delan Wolf i za Nine. Da bi si poslušao ću sad. To aktuelno kanal. Šta radiš, bo? Ću to udarim. Nadam se da je ovo ne easy, tako da nam neće otići help. Ćeš na ono ostrovo? A sad ne znam da li to da ima drvo, ima tamo, ali ići ćemo još malo dalje. Samo da se nastanimo. Ima drvo ovdje. I znam ima, ali ići ćemo... Ovdje ćemo da pravimo. Ja ćeš ovdje, na ovom malom ostrvcu ovdje. Da. Tamo ovdje parkiraš brod, a ja sam parkiraš brod. Ja sam rekli. Evo da. Počni praviti. Stani malo. Čuš kako se čuje kao... imamo tamani rudniku. Gdje? Imamo metal. Ovdje ne, dobro, nemoj sad da kopaš, čekaj. Gdje si mi stao? Vrać. Ajde, evo ti ovdje kopaš, dobro. Znaš kako, začepimo mi ovo posao. Sad ovako, ja ću sebi da napravim stvari, idem da kopam tu, a idi ti cijepaj drvo. Sad imamo i trsku. Trsku. Imam ja dovoljno. Okej. 50. Hoćeš ti da ideš, skupljaš drva, evo ti, poslije sad ću ti, ne treba mi. Uzmi ti proširuj ostrvo ovo. Ja ću kopam. Drvom? Da. A ja ću kopam.
I onda ćemo... Ne, napravit ću most. Što most? A nema običan most. A dobro, ajde, napravi običan. Ok, imamo ovdje 3 kamena. To... dobro. Sad imam... Inače, što se tiče hrane, imaš ovcu tamo ubije, samo ne znam da li može da dobiješ i nje hranu, ali dobro. Nasjećam se koja je ovo verzija. Ok, za sad imam 4 metala, 5 metala, 6 metala, 7 metala i 8 metala. Znači ima svako po pik i mač. Ne, svako ima po pik i jedan mač, ok. Onda kupim... What the fuck? Čekaj, dobro. I sad će mi otići hrana, ali nema veze. Inače, pravit ću ovako rudnik. Gleo, L, Vok, ajde ti pokaži cica kako se pizdi. Pa znam, ide se. Evo ga metal još. Sa kakom si da? A? Pita i Italiju. Ma, pitam. Imam za tebe i mene po pik i mač. Znam, možda imamo i za sikiricu. Evo vidi kako sam uradio. A sad ću čekaj. Znam da izađem ovdje na površinu. Ja, vidiš kako sad imam muku sa ovdje. Vidiš da sad nema hrane. Samo čekaj da idem da... Ovdje kucaj set home. Meni malo laguje. A? Meni malo laguje. Okej, dobro, može. Samo ovaj most... Čekaj da screenshotam. Samo proširi ovaj most još ovim dokom. Dobro, na easy, nećemo odmah umreti od gladi. Ovako, pećnica. Ne mogu. Nemoj, daj mi. Hrani. Nemam hrane, imamo... A, dobro. Idem ja da kopam. Okej. Treba ti kamen. Evo ti kamen. Za običan onaj kamen pik. Ovdje se peče metal. Čekaj, nemoj da praviš. Evo metal se peče ovdje. Nemoj da uzimaš. Super. Imaš 40. Napravi... A nećemo odmah potrošiti. A? Nećemo odmah potrošiti. Ne, treba će nam samo pik. U stvari neće nam trebati sad. A ja ostavim nek se ovo ispečem i idem kopam. Evo. Ne, idi ti, evo idi ti kopaj. A imaš, dobro. Vidiš, nemoj, čekaj, ne tuda. Ne. Idi gore. Ima metal. Ti si već našao metal. Ja ću da kopam ovuda, a ti idi drugim putem. Nađi svoje, može. Sad se zajedno, nema veze, sad ću kopam ovako. Ovdje je voda. Okej, pazi sad. Samo skreni. Imam ulje. A? Vidim ulje. Okej. Inače planiramo da snimamo ceo serijal. Tako da... Biće svašta. Evo ga metal, može za metal. Ja imam jedan. Sad se nadam... Imam... Sad ću ti kažem koliko. Imam sve teksture, okej.
Ajmo Infinity. Tako, dobra je tekstura. Onda je, ajde pa da se da. Samo nemoj da zalagaš. Dobro, evo ga. Ok, malo mi ne pomože, baš je dobro. Sad, Ja koristim onu koja. ok. Sad ja imam još 6 metala, a ovaj pik će još malo da mi pukne. Evo da mi kram, moram napraviti. Evo. Što si tamo kažeš? Pa gdje si ti krenula? Pa šta, ti ideš uzmiš metal, a? Pa sve jedno zajedno. Pa da. Evo umiram. Dobro, nećeš Gdje umreti. si izlazi odavde? Pa nađeš izlaz. Ovo labirint, šta? Pa ti si pravio taj labirint. Ne znam gdje si izlazi. Joj, samo kuci home. U noć. Ok, durability 66, ok. Sad imamo valja ovako. Ali sad ću ja da dođem, kad mi pukne kramp i ovdje ćemo zaustaviti video. Što ne želim ovo da bude predog, znači jednako moram. Imamo 1500 dinara. Idem u workshop. A nemoj ideš. I ja otišao. Op. Znaš Evo, kako je? došao sam do bedrocka. Ono što ne može da se slami. Kako da vidim koliko imam para? Bao, kucaš bao. Piše mi na nama. Meni piše Koliko imam? 1500. Mhm. I ode pik još malo. Da ne kupim hranu. Kupi. I ode Dakle, ne- pik. Dakle, ja ću kucam home. Nema ništa jeftinije. Sad ću napravim chest. Samo stavim ovo. Ovo ovako. I ako vam se svidi, naravno podržite video. Pa vidimo se do sljedećeg puta. U stvari čekajte. Ajde dođeš ti vamo da završimo video. Imamo ovdje trsku. Samo niz. Ne. Može. I to je to, ljudi, što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Ćao!